Mladi atletičar Milan Marković ima samo 17 godina, ali za sebe ima brojne medalje i priznanja na takmičenjima u atletici. Za sve postignute rezultate tokom prošle godine nagrađen je i nagradom grada Valjeva u oblasti sporta. Milan Marković je moj gost ovog jutra. Milane, dobro jutro i dobro mi došao. Dobro jutro, bolje vas našao i hvala što ste me ponovo pozvali. Evo, da li si očekivao ovo priznanje od grada? Iskreno budem. Nisam očekivao da ću dobiti priznanje, ali mislio sam da ću biti tu u trci za to priznanje, ali nisam se baš nadao da ću da pobedim. Da li si znao da si nominovan ili i to knjiga? Znao sam da sam nominovan, da sam, kao kažem, u užem krugu dobitnika, ali da sam bio siguran da ću pobediti ili da sam imao neko samoverenje. Nisam, ali eto, sad mi je baš drago eto što sam dobio. Ja mislim da si najmlađi dobitnik. Da, mislim da jesam jedan od najmlađih dobitnika ovih priznanja. Ovih priznanja obično su više u sportu, ono kada sportski savez. Ova nagrada dodeljuje se u oblasti sporta za sve ono što je postignuto u prošle godini, a ti si imao jednu izuzetno uspešnu godinu prošle godine. Da, prošla godina je bila moja do sada najuspešnija godina. To je bila godina kada sam bio druga godina mlađih juniora, sada sam druga, to jest prva godina sam starijih juniora, sad sam starija kategorija. Starija kategorija, znači ozbiljnija su takmičenja. Sad imam pravo da se takmičim malo većim i ozbiljnijim takmičenjima gde je veća, znatno veća konkurencija. Prošle godine sam osvojio dosta i državnih medalja i sa svakakvih uličnih trka kroseva. Izdvojio bih 4 državne medalje koje sam osvojio, na 3000 metara u dvorani, na 2000 metara stipul na otvorenom, to sam pobedio, bio prvog države i samim tim sam se plasirao na prvenstvo Balkana gde sam bio osmi. Bio sam i na 3000 metara treći i onda pred kraj godine je bilo prvenstvo Srbije u krosu gde sam zauzeo treću poziciju na 6 km. I član si reprezentacije Srbije? Da, ja to od prošle godine sam i član reprezentacije. Da li imaju neka takmičenja sad tokom ove godine koja planiraš da... Pa, glavni cilj za ovu sezonu, kako i moj, tako i mojih trenera, jeste da u septembru, krajem septembra, odemo na prvenstvo Evrope na 10.000 metara na betonu, ali naravno ako se nađeš neko internacionalno takmičenje, ići ćemo, ali to je glavni cilj za ovu sezonu. Opredelio si se za te duge pruge? Da. Zašto? Pa, sem fizičkih predispozicija i genetskih predispozicija, volim to. Volim da treniram takve treninge, prija mi i prosto navikao sam tako da nekako osjećam se ugodno, iako je to teško, osjećam i bol, ali mi je i ugodno. Znam zašto to radim, prosto volim to da radim. Kada su u pitanju tako duge pruge, mora da postoji neka taktika, mora da postoji kada ubrzati, kada istrčati, kada... Pa sad zavisi u koje je disciplina u pitanju. Kod ovih malo kraćih, recimo 2-3 hiljade metara, što je na stazi? To je tebi kraće. To je kraće. Kad je trka na stazi, eto to, 3000 metara ili 2000 metara, tu se otprilike ide baš taktičke trke, tu se svaki krug prati kako se ide, gleda se konkurencije kako oni idu. I sad, ako je malo slabija konkurencija, onda idem solo, ako je malo teža konkurencija, onda moram baš da budem koncentrisan. Dok evo, recimo, kod ovih malo zahtevnijih trka na, recimo, 5-10 km na betonu, to su trke koje idu po ulicama i onda tu i ne mogu ni da vidim koliko je iza mene, nemam toliku, kao kažem, procenu i ne mogu treneri da budu non-stop pored mene, jer to se ide, recimo, kroz grad se ide, ne mogu oni sad da se voze i pored mene. Pa budu tako na samo par stanica, pa mi oni govore instrukcije, tako da te trke se više idu na, kako da kažem, samu inicijativu, na svoju inteligenciju prosto. Na ono što se, pretpostavljam, radi na treninzima. Upravo tako. Koliko treniraš? Pa, u posljednje vreme sam počeo čak da treniram i po dva puta dnevno, pošto to polako počinje bude neophodno, da bih tempirao formu za takmičenje. Ali u tokom ovako radne nedelje, kada imam i školu, treniram 6 puta nedeljno, eventualno 7 ako nemamo takmičenje. Obično bude 6 treninga i jedan dan je takmičenje, to je trka.
I dalje imaš sve petice. I dalje imam sve petice, eto. Inače si učenik treće godine, to je medicinska škola, je li tako? Fizioterapeut. Da, treće godine sam fizioterapeutskog smera i ja to ide mi super. 5-0 sam i sad na tromeseču, tako da super mi ide. Šta kažu profesori? Je li imaju razumevanje kad treba da izađeš na trening ili da ideš na neko takmičenje? Da, i sada kad sam im javio pre par dana razrednoj da sam dobio ovo priznanje, stvarno je bila oduševljena i svima u školi je javila da sam dobio priznanje. Stvarno poštuju to i što se trudim i što treniram i što naravno uporedo i učim i dolazim redovno u školu. Nisam uopšte da ne dolazim, baš sam redovan. Svakog dana sam ja, ako moram da izađem čas ili dva ranije da bih stigao na trening. Ali stvarno poštuju to, ali naravno poštujem i ja njih jer oni uvek imaju razumevanja za mene. Koliko ti znači ovaj fizioterapeutski smer koji si izabrao u sportu kojim se baviš? Da li ono kroz učenje možeš da sam sebi na neki način olakšaš, pomogneš u toj fizičkoj kondiciji? Da, dosta mogu sebi da pomognem jer imamo u školi predmete sada koji su totalna, kako kažem, teorija o telu. I mogu na svom telu da primenim to što učim u školi i recimo kada radim neke treninge mogu samo recimo jedan u grupu mišića da aktiviram i samim tim da olakšam sebi trening tim svojim predznanjem. A i recimo, kako kažem, da ne bi došao do povreda, ja tim što sam naučio u školi mogu da znam šta treba i kako treba da postupam da ne bi došao do nekih povreda. To je najbitnije u sportu, pre svega voditi računa da se ne povrediš. Tako je, da vodim računa o fizičkom, ali i o psihičkom zdravlju. Hoće li možda treneri da te poslušaju kad kažeš ne, ja to ne mogu ili ovo mogu, ovo nije zdravo za moj organizam? Da li imaju tu negde? Oni ne vole kad ja kažem ne mogu i onda krenu, kako kažem, male lekcije i predavanja za to što sam rekao ne mogu, teško mi je. Jer u posljednje vreme su bili dosta teški treninzi, to su treninzi koji traju po sat vremena, dva sata i to su konstantni treninzi dok se non stop vratimo u krug i to nije što je toliko teško nego što je, kao kažem, malo monotono i dosadno i onda prosto tu moramo da imamo neku motivaciju, zato i služe treneri koji su tu da nas bodre i da nam pomogu da prebrodimo taj trening, da prođemo i onda tako kad ja dođem malo i demorališam. Oni tako dođu opravo hrabrame, kažu da znamo što radimo i da imamo taj cilj i da idemo ka njemu. Da li su individualne treninzi ili treniraš i u grupi? Ne, sad treniram samo u grupi jer atletika je samo po sebi individualni sport, tako da ne potrebno treniram sam, već je bolje kada treniram u grupi jer kako pomažem sebi, tako pomažem i drugima. Kako drugi pomažu sebi, tako i oni pomažu meni jer rad u grupi je dosta bolji. Da li imaš još nešto osim tog na terenu? Da li imaš neku teretanu ili neko plivanje ili nešto? Šta je još bitno za atletiku? Pa bitno je da se radi snaga i mobilizacija. Ja radim to sam po sebi. Ja radim ujutru i uveče čim ustanem i pre spavanja radim mobilizaciju. To je vežbe i stegazanja. Prosto tako mišić opuštam i relaksiram i tako dok spavam organizam mi se sam još više odmara. A ujutru kad se probudim, kad ponovo ponovim te vežbice, organizam se probudio, tako da naučen sam tako da treniram. Kad nekom daš savjet za te male vežbe pre i posle, pre spavanja i ujutru, da li hoće da te poslušaju? Neće da mi poslušaju, jer nisu baš male vežbice, traje to po pola sata, 45 minuta, tako da, ali ja to tako kažem, male vežbice. Da li služiš ovako na časovima kao model da oni vežbaju na tebi možda neku masažu ili tako nešto? Da, pa imamo to u školi, imamo predmet masažu gde možemo i mi da modeliramo, a i mi masiramo, tako da sa njim tim i učimo. Ali naravno, dešavalo se dosta puta da dođem sa jutarnjeg treninga baš na taj čas masaže, to je tročas masaže. I onda ja samo legnem na krevet i onda se samo menjaju učenici, oni dobijaju ocenu, a ja samo ležim, oni meni prija, masiraju me, opuštam se, dok oni odgovaraju za ocenu. Pa dobro, to je lepo i praktično spojeno i pretpostavljam i da profesorima više odgovara kad imaju tako model, da tako kažem, na nekom. Počeo si sa fudbalom i prešao si posle na atletiku, počeo si u Valju i onda si otišao u Beograd. Kako je i dalje ta saradnja sa Dragutinom Topićem? U čijem si klubu? Da, u top nastupam i dalje za topov klub, ali trenutno već poslednjih 6-7 meseci sarađujem sa trenerima Desimirom Gajićem i Ivanom Vasilić.
koliko kažem, moram da priznam, se totalno posvetili meni, da su tu non stop za mene, šta god mi zatreba. Tako da sad radim sa njima, imamo neke ciljeve za ovu sezonu i sledeću. Oni su više vide da neke malo veće i dalje ciljeve, skroz par godina. Ja volim tako da imam ambiciozne ciljeve za ovu ili sledeću godinu, dok oni gledaju i više godina unapred. Tako da imaju sve složeno u njihovim glavama kako i šta treba da se radi. Pretpostavljam da su to neke pripreme za neka evropska i svetska takmičenja. Da. Cilj nam je Olimpijada 2028. Glavni to je cilj. za 4 godine. Pune 4 godine, da. Da, tad ćeš biti mladi atletičar. Pretpostavljam da postoje tu neke norme koje moraju da se ispune. Kakav si sad u odnosu na te norme koje su za olimpijske igre? Da li imaš neki... Pa norme su za seniore. Ja sam i dalje junior, tek prva godina starijih juniora. Ima kategorije mlađih seniora i tek onda seniori. Ali kroz 4 godine mislim da nisu toliko nedostižne. Mislim da trudom, radom i predanošću mogu da, sa svojim trenerima mogu da stignem do tih ciljeva. Za svo ovo vreme koliko si u Beogradu, jer smatraš da nisi pogrešio što si još otišao i što si prešao u drugi klub? Pa mislim da nisam pogrešio, zato što pre par godina u Valjevu nisu bili nikakvi uslovi. Atletski klub Metalac, gde sam ja i počeo kod legendarnog trenera Vladislava Markovića Harija, taj klub se ugasio i više nismo imali pravo učešća na nikakvim takmičenjima, jer klub je izgubio licencu i onda nisam mogao uopšte se takmičim. Onda se osnovao VAK Valjevo, gde su uslovi za treniranje nisu bili na nekom zavidnom nivou. Trenirali smo po nekim salama, što meni nije u tom momentu bilo potrebno. Meni je bilo potrebno da izađem na neki teren i da trčim tu, a ne u sali. I prosto tada je Dragutin Topić se javio, ponudio da pređem za Beograd kod njegov klub. Ta će meni da omogući sve uslove za treniranje. I eto, pre 4 godine sam prešao za Beograd. Prošle jeseni, kada si bio gost ovde kod nas, pitala sam te to kako izgleda finansirati se u ovom sportu. Pa, eto... Da li se to još uvek svodi na podršku porodice? Da, atletika je baš nezahvalan sport trenutno. Dok sam još, kao kažem, u mlađim kategorijama, dok dođem ja do seniorske kategorije, tu će biti i neka malo veća takmičenja koja se nagrađuju ne samo po, recimo, poziciji, recimo prvo, drugo, treće mesto, već samo na samom dolasku za pozivanje takmičenja se dobija određena svota novca. Ali trenutno je, kao kažem, neisplativo, mislim, nije neisplativo za dugoročne ciljeve, ali prosto trenutno me roditelji finansiraju, tako da... Šta da se radi? Šta da se radi, tako je, kako je. Da li imaš možda u planu i neki fakultet da upišeš posle srednje škole? Pa imam u planu da nastavim sa fizioterapeutskim smerom, tako da ne postoji baš fizioterapeutski fakultet, ali postoji fizioterapeutska visoka škola. Ali ćeš naravno nastaviti da se baviš i da ideš? Uporavit ću, da. Ima li nekih takmičenja sad tokom ovog proleća na kojima ćeš nastupati? Evo, danas je, da kažem koji je danas dan ili to nije bitno. Danas je ponedeljak. Aha, onda sam juče sam trčao trku u Novom Sadu, tako da ne znam kako sam prošao. Nema veze, ali sada su ponovo, kako se zima završila, počinju ponovo takmičenja. I skoro svakog vikenda imamo trke, kako radnim danom nekad, tako i oba dana vikenda. Sad u subotu ću ići na kros Srema u Inđiju, pa onda istog dana krećemo za Banja Luku gde imamo uličnu trku i tako. Ima li neko međunarodno takmičenje do jeseni? Do jeseni bit će na leto prvenstvo Balkana, tako da nadam se da ću biti na spisku reprezentacije, da ću opravdati sve svoje ciljeve i ciljeve trenera, da ću se naći na spisku. I naravno da popraviš ovaj rezultat i da negde tamo s jeseni pričamo o još boljim rezultatima. Tako. Hvala ti što si bio moj gost. Hvala. Ovog jutra. Moj gost bio atletičar Milan Marković, dobitnik ovogodišnjeg priznanja Dana grada u oblasti sporta, velike ambicije, izuzetan mladi čovek sa izuzetnim uspehom u školi, ne propušta treninge i ima velikih ambicija da se jednog dana nađe na olimpijskim igrama. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatan dan.